Suša u junu je jako teška iz još jednog razloga, a to je što imamo najezde različitih insekata. Imamo let sovice, ali ono što nas čeka u ovom periodu jesu upravo smrdljivube. I zato ću u ovoj epizodi da govorim o svim koracima koji su neophodni da se preduzmu kako bismo se izborili sa štetama koje rade smrdljivube. Hajde za sve vas koji možda prvi put započinjete svoju baštu da se uputimo u to kakve štete rade smrdljivube. Smrdljivube se umnožavaju u vašoj bašti i najviše štete zapravo radi njihov podmladak. Njihov podmladak siše sokove plodova, time se hrane, od toga žive i vaš plod vrlo brzo izgleda kao da je potpuno truo, kao da je spaljen od strane plamenjače ili nekog drugog poremećaja. Zapravo, najviše gubitaka u našoj bašti rade upravo smrdljivube. Ne napadaju samo plodove paradajza, već napadaju sve u našoj bašti, tako da vrlo brzo može da vas iznenadi da nemate berbu niti boranija, niti krastavaca, niti tikvica, ničega u vašoj bašti zato što su oštećene od strane smrdljivuba. Pa hajde da vidimo kako to možemo da sprečimo. Ja sam u startu preduzela sve korake, tako da trenutno nemam mnogo smrdljivuba za slikanje u svojoj bašti, ali bih voljela da razjasnimo koje smrdljivube u bašti treba da eliminišemo, a koje ne. Sada ću vam pokazati koje smrdljivube, odnosno te smrdljive martine, koji zapravo jesu stenice, ne bi trebalo uopšte da eliminišete iz svoje bašte. Jer jako je važno da ako se već borimo protiv smrdljivuba, da to ne bude neka velika agonija, da ne jurimo svaku bubu u našoj bašti. Zapravo postoji mramorna i zelena stenica, odnosno to su te smrdljivube koje ne pripadaju našem predatorskom lancu. Imamo puno epizoda na tu temu pa se neću ponavljati i upravo te smrdljivube je potrebno eliminisati. One nam same po sebi ne prave veliki problem. Njihov podmladak nama pravi veliki problem, ali upravo zbog toga da ne bismo imali najezdu podmlatka u bašti, potrebno je sa odraslim smrdljivubama odmah da se obračunamo u bašti, jer one ne pripadaju našem predatorskom lancu i vi ste njima jedini predator. Ovde na licu mesta možete da vidite koje smrdljivube vam prave problem. To je upravo ova stenica, dok recimo ove smrdljivube vam ne prave problem. One su čak vrlo korisne, možete da ih vidite da ih ima puno na krompiru, zato što sam i videla i možete sami da vidite kako jaja zlatica jedu, a jedu i njihove larve. To je nešto što zbog toga se i nalaze upravo najčešće na krompiru. Dakle, ne morate da jurite svaku stenicu, odnosno smrdljivubu u vašoj bašti, već isključivu zelenu i mramornu stenicu, odnosno smrdljivubu. Sada kada ste videli da postoje samo dve stenice koje vam zapravo prave veliki problem, vaše delovanje je ograničeno, jer vrlo često se dešava da u naše inboxe ili učionicu naši baštovani slikaju sve moguće insekte u bašti, a pritom nije im jasno protiv kojih insekata moraju da se bore. Sada kada smo došli do toga koji zapravo insekti nisu sastavni deo predatorskog lanca, moram da vas pozovem na odgovornost vezano za to. Jer znam da nije lako ubiti nekog insekta, svi ne volimo smrt, ali kada je u pitanju odgovornost u odnosu na naš predatorski lanac, svi smo mi odgovorni da ga kontrolišemo. Pa recimo ovako, jedini predatori za te vrste stenica u vašoj bašti ste vi. Prema tome odgovorni ste da im smanjite broj. Jednako i sa puževima špancima, jedini predator ste vi. Prema tome, kad to saznate, kada to spoznate, onda odmah čim se pojave ulazite u borbu s njima. A kada počinje ta borba? Pa recimo mramorna i zelena stenica moraju negde da prezime. One nisu sastavni deo našeg predatorskog lanca, ponavljam. Prema tome, njima je potrebno toplo sklonište i uglavnom se nalaze u našim kućama. Sada se setite da tamo negde u maju i u junu imate jako mnogo tih stenica upravo u kući. One se nalaze na prozorima, na zidovima. Tada počinje vaša borba. Nemojte samo da ih ulovite, da ih izbacite napolje. Te stenice koje nalazite u svojoj kući su one koje će završiti u vašoj bašti. Dakle, vaš sukob sa stenicama ili vaš lov na stenice počinje u vašoj kući. Ja ih trenutno nemam puno u svojoj bašti zato što sam odmah u kući, kada sam videla da su napravile negde gnezdo, one se negde sakriju, one moraju negde da naprave gnezdo zato što u njihovom tom klimatu odakle dolaze, one mogu vani da prezime.
na otvorenom polju, ali kod nas ne mogu zato što su kod nas oštre zime. Ja sam njih usisavala, uništavala. Nijedna stenica nije mogla da izađe iz moje kuće. Sve stenice koje su se pojavljivale od nekud, po zidovima, po prozorima, ja sam morala da eliminišem. Na taj način sam im smanjila brojno stanje i na taj način ja ih nemam trenutno puno u bašti. Dakle, prvi korak borbe jeste eliminisati mramornu zelenu stenicu koja obavezno prezime u vašoj kući. Ono što je sledeće važno jesu integralni sistemi zaštite. Integralni sistemi zaštite ne služe da zaštite vaše biljke od stenica, odnosno od smrdibuba konkretno, već da privuku smrdibube na sebe. Evo recimo ja se nalazim ispred ovog hrena koji je pun kupusne stenice. Moja uloga jeste da dođem i da usisam kompletan hren da bih smanjila brojno stanje stenice. Zašto vam to govorim? Zato što baštovani se previše oslanjaju na integralne sisteme. Oni smatraju da stenice kada dođu, odnosno smrdibube, konkretno zato što smrdibube jesu same po sebi stenice, kada dođu na integralne sisteme, recimo na staru blitvu, staru cveklu koja je procvetala, na stare kupusarice, oni ih ostave zato što misle da su njihove biljke na taj način zaštićene. Ne, njima je to mrestilište, njima je to mesto gde se razmnožavaju. One same po sebi neće puno oštetiti kao odrasli insekti vaše biljke, ali njihov podmladak hoće oštetiti. Dakle, one se umnožavaju konkretno na ovom hrenu, polažu jaja na drugim biljkama u bašti i nakon toga njihov podmladak čini nama veliku štetu. Zato je važno sve integralne sisteme pratiti, sa integralnih sistema usisavati, jer prvi korak jeste usisavanje. Svaki baštovan ima ručni usisivač kojim usisava stenice ili različite insekte koji su u invaziji i smanjivati im stalno broj. Trenutno u mojoj bašti nema problema sa smrdibubama. Prošle godine sam imala puno smrdibuba. Pratila sam ih, pratila njihove aktivnosti i shvatila u kojim tim početnim koracima nisam pravilno reagovala. Zato ove sezone jesam. Kao što možete da vidite, ova blitva koja je osemenjena je puna različitih stenica. Imam i mramornu i zelenu stenicu na njoj i to nije znak da je moja bašta zaštićena. One se tu umnožavaju. To je znak da ja moram da dođem do ove blitve, da pokupim stenice, da ih otresem ili da ih usisam i na taj način ću znati da će uvek biti upravo na ovom mestu. Znam gde ću ih naći. To je uloga integralnih sistema zaštite. Malo pre sam vam pričala o usisavanju, a zapravo za sve vas koji ste propustili te prve korake, naredni korak jeste ispiranje. Zapravo jako je važno da ispirete svoje biljke. Uzmete crevo, mlazom vode isperete biljke. Postoji kratki video gde vam to pokazujem, jer na taj način skidate feromone. Zapravo vaše stenice feromonima obeležavaju teritoriju. Kada stenica dođe na vaš paradajz, ona će obeležiti teritoriju i pozvaće na taj način na gozbu sve stenice koje se nalaze u okruženju. Postoje te stenice koje su istraživači. One dolaze, obilaze baštu, biraju jako dobru teritoriju za svoje razmnožavanje, za svoj podmladak i kada istraže teritoriju obeleže tačno mesta gde bi trebalo da dođu ostale stenice. Što znači da ako pustite jednu stenicu da se šeta bez problema na vašem paradajzu, vi ste na taj način njoj dopustili da pozove na gozbu sve ostale stenice. Zato je važno da ih ispirete. Uzmete vaše plodove paradajza i samo njih perete. Kada recimo zalivate paradajz, uzmite pod pritiskom, odnosno pod nekakvim mlazom i dobro okrenete i isperete ovaj paradajz. Nemojte da se brinete da to smeta biljkama. Biljke vole kada se tuširaju i time tuširanjem vi zapravo sperete sve feromone. Kada se isprali vaše biljke, pustite ih da se par minuta prosuše, a nakon toga odmah radite tretman različitim prirodnim insekticidima. Oni imaju i cidno i repelentno dejstvo. Ja sam za vas izabrala 6 različitih prirodnih insekticida. Izabrala sam veliki broj preparata zato što želim da imate izbor. Ako nemate recimo maslačak, imate lovorov list. Ako nemate lovorov list, imate cimol krompira, sada je svi imamo. Uostalom, sada ćete poslušati
koji su to preparati vrlo efikasni protiv smrdibuba. Trenutno svi imamo krompir u bašti i kada ga vadimo ostaje nam cima krompira koji ima zaista veliku upotrebnu vrednost, ali hajde sada da vas podsjetim da možete da koristite insekticid od cime krompira i protiv smrdibuba. 100 grama listova je potrebno iseckati, staviti litru vode u blender, sve to dobro izblendati, ostaviti sat vremena, procediti i prskate vaše biljke. Zaista u pitanju je jak kontaktni insekticid. Zatim vrlo efikasan je insekticid od karanfilića, odnosno klinčića. Jedna supena kašika u 250 ml vode skuvate kao jak čaj. Kada se ohladi, nerazređeno prskate biljke. Zapravo ima jak miris koji odbija smrdibube i jak je kontaktni insekticid. Lovorov list, takođe jak insekticid, 10 lovorovih listova stavite u 500 ml vode, kuvate 20 minuta i kada ga ohladite koristite razređeno 1:2 sa vodom. Za vas koji imate sveži lovor u vašem dvorištu možete da stavite duplu količinu lovorovog lista, 20 lovorovih listova na istu recepturu. A sada ću da vam ispričam, pre nego što vam dam recepturu za sledeći preparat, jednu lepu priču. Naša baštovanka Jelena me kontaktirala i tražila je rešenje za mrave, zato što se mravi pojavili na svim biljkama. Ja sam joj rekla da može lako da ih otera cimetom i onda je počela cimet da posipa i preko biljaka i oko biljaka i onda je pratila delovanje cimeta. To je ono što svima vama govorim. Svi smo mi na neki način obavezni da posmatramo sve ono što se dešava oko nas, da učimo i da pronalazimo neka nova rešenja za probleme u bašti. Tako da ja moram da kažem da je ona upravo tim posmatranjem pronašla novo rešenje za sve nas, a to je cimet. Ona kaže da tamo gde je posula cimet nije imala niti jednu smrdibubu, niti jednu kupusnu stenicu. Onda smo na osnovu te njene analize, odnosno toga što je ona pronašla na taj način rešenje za svoju baštu, isprobali preparat od cimeta. Jedna puna kašika cimeta u 1 litru vode dobro promešate, ostavite nekih sat vremena da stoji i mešate usput. Nakon toga procedite i prskate biljke. S obzirom da vodim veliku zajednicu, veliku platformu koja broji 1250 baštovana, 250 individualnom programu, mi smo u toj našoj interakciji na neki način odgovorni da svima vama prenesemo ta rešenja do kojih smo došli, pa je tako do vas došlo jedno novo rešenje. U pitanju je preparat protiv smrdibuba i kupusnih stenica od cimeta. Isprobajte ga, jako je efikasno. Ali mogli ste da primetite da sve ovo što sam do sada navela osim krompira morate da kupite. Zato idemo sada sa onim što je jeftino ili čak besplatno, kao što je insekticid od maslačka i preparat od bršljana koji se nalazi svuda oko vas sa jabukovim sirćetom. Maslačak je besplatan, jak je insekticid i povratna reakcija baštovana koji su se recimo borili sa zlaticama je bila zaista osvežavajuća. Oni su rekli da im je upravo maslačak pomogao da se reše zlatica. 200 grama seckanog lista maslačka u 2 litre vode kuvate nekih 10 minuta, ohladite, procedite i nerazređeno prskate svoje biljke. Na našem kanalu već imate snimljen preparat od bršljana jabukovog sirćeta i stalno dolazi do nekakve permutacije. Zapravo ovo nije preparat od bršljana, ovo je preparat od jabukovog sirćeta. Bršljan je u ulozi ekodeterženta. Na taj način učite kako da napravite ekodeteržent, 9 listova bršljana u 250 ml tople vode, iseckate, stavite neka 2 sata može da stoji. Nakon toga kad procedite vi ćete vidjeti da kada promućkate dobijete nekakvu tečnost koja je slična deteržentu, odnosno koja se peni. Tu se dodaje 150 ml jabukovog sirćeta. Možete slobodno da kupite jabukovo sirće, 500 ml vode, promešate, odnosno promućkate dobro i time prskate svoje biljke. Sve ove preparate možete da koristite neograničeno i po potrebi. Možete recimo jedan dan cimet, drugi dan bršljan. Ja sam baš danas imala razgovor sa jednim baštovanom koji se čudio kako to primenjuje preparat od bršljana jabukovog sirćeta, a da mu to nekako nije bilo efikasno. Ja sam mu rekla da postoji
samo jedan preparat koji može da deluje protiv smrdivuba, ja bih sigurno bila najbogatiji čovjek na ovoj planeti. Zapravo ne postoji ni jedan hemijski preparat koji može da vam pomogne protiv smrdivuba. Morate da budete mudri, efikasni, da usisavate, lovite, prskate, ispirite i koristite kombinovane tehnike da bi se odbranili protiv njih. To je sve u današnjoj epizodi. Jako je bitno da na jednom mestu imamo sva iskustva, fuziju svih iskustava, da možete lakše da se snađete, jer sve te naše kratke videe epizode su razbacane svuda na kanalu, a sada na jednom linku imate sve mere borbe protiv smrdivuba. To je sve u današnjoj epizodi. O ovoj temi pisala sam u nedeljniku broj 37. On je već prošao, on je već izašao, pa možete da prelistate i da pročitate. Što se tiče edukativnog paketa, mnogo vas postavlja pitanje da li može i dalje da se kupi naš edukativni paket. Nažalost, edukativni paket je zatvoren. Mi smo dali rok prodaje edukativnog paketa 30 dana i tih 30 dana je završeno. Ukoliko želite da čitate naš nedeljnik, podsjetit ću vas da je nedeljnik potpuno besplatan i da dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu, a link za prijavu se nalazi u komentaru ispod ove epizode. Ja vas pozdravljam do naredne epizode.